I 10 ljudi. Danas ću vam pokazati jednu, zove se Modern Sniper. Evo ga. Sad, ja ovdje imam besplatno. Verujte mi, ovo je stvarno dobra nagrada. Samo malo smanjim. A sad, možete ići gdje hoćete, ja vam preporučujem story mode. Sad sam došao do ovdje i stvarno je teško. Znači treba ubijemo ovog Jimmya. Prvo treba da mu poskidamo svo obezbeđenje. Kad poskidamo sve ove, onda on dolazi. Morate sve to brzo raditi, imate gore vreme. Što vidite. Opa. Go. Što bi rekli. Idemo dalje. Momci, jeste čuli su počele maline? Jebi ga. Ajmo. Bam, bravo. Će me ubiju. Imate ovdje gore health, ako ste vidjeli. Ovog je malo teže ubiti, to znam. Ali ako ga ja ubrzo ne ubijem, oni će mene da ubiju. Sad, boga mi ovo dobro ide. Sad da vam kažem, u ovoj igri možete da unapređujete svoju pušku, kupujete metke i realno ulica dosta. Sviđa mi se mnogo. Jeste vidjeli kako sam ga omašio? To samo ja mogu da uradim. Dobro je. Evo je naša meta. Wow. Znači dobili smo XP-a, nešto para. Iskreno, pre ovog snimanja nisam imao šanse da pređem. Znači, uvijek ili mi istekne vreme ili ne uspijem da gubim ili tako nešto. Ovaj put ne mogu da verujem da sam uspeo. Pljačka. Joj. Pljačka bilo. Ajmo sad. Ustavimo dah. Ranio sam ga. Ajde ovog da. Promašao sam ga. Ne, pobegao mi. Da li je moguće? Da li je moguće? Znači, da li je moguće? Ovo se ne dešava. Aha. Ne mogu da radiš, ne pobegam. Ajde, bar jednog da snimam. Jaoj. Ne mogu da verujem. Čekaj. Prešao sam. Nemam ništa protiv. U sljedećoj nastavljamo dalje. Ili ipak, ne znam, nešto sam kratko snimio, tako da idemo dalje. Znači treba sve da ih sredim. No problemos. Sad, najbolje je skinuti onog tamo. Da li je moguće? Tako. Ovaj ovdje mi je opasan. Jeste vidjeli ovo? Jeste vidjeli? Jao bože. Šta radim ja? Kako ne mogu da gubim? Dođi ti, ajde, bar nekog. Bar nekog. Ja sam se izgubio. Jao.
Ovako... Znači, slučajno sam se healao. Tako je, bre. Dođi ti vam, dođi. Dođi ti kod mene, bre. Jao, vreme. Jao, vreme. To. Nisam te video, stoko. To je to. 2 sekunde. Jao, četvrti level, okej. Spriška. Mislim, ajde još. Erik Larson. Ajde još ovu misiju i to bi bilo to. Ovo je slična mapa od malo pre. Wow. Te roknem, dođi. Dođi. Bravo. Gdje si ti pošao, jara? Ne, ništa toga. Prvo padati plan. Kako si mi se namestio? Zlato moje da izvam. Čekaj prvo ove bežovi kapica. Ti, dođi imamo stoko jedna. Gde vas još? Tu gde nas? Dođi. Neću ti ništa obećao. Još jednom. To je to. Kakvu kacigu imaš? Malo mi je zabagovalo, ne. Ne smijem umreti. To je to. Znači ovo će ne pokrivati kaciga cijelo telo. Kako sam ga promašio? Ajmo malo smirimo. Bam. Ima vremena. Ajde. Bam. Ja pretpostavljam još jedan hitac. Jel moguće? Ajde. Bam. Tada. No i ovdje jedan. Kako mi gađaju ovako čovječ? Ja njih jedva ne pogodim ih snajpera. On ne pogodi odande, to je moguće. Vidi ovo! Dođi vam, ne da. Nemam šanse, ako ja ovo uspijem. Još ih ima gore. Boga mi, da. I ovo nam je meta, njega moram da ubiti. Ne. Dođa vola. Nema veze. Ove reklame me strašno nerviraju igricama. Znači, ovako, samo još nešto sam... To je to, super. Sad ovdje imate power, vam je po meni najvažnije u ovoj igri. Znači, ovdje unapređujete pušku, imate ovdje armor, imate, ne znam, neke stvari. Sad, imate i ovo što je dobro, imate druge puške, pogledajte. To ćete vremenom sve uključavati. Ovdje vidite, bio sam deo od ove. Znači, ova puška je na sklapanje, nju treba da kupim, mislim. Tako da, to je bilo to za ovu epizodu, vidimo se u sljedeći. Ćao!